I pozdrav svima ljudi, Ferdi ovdje. I ljudi, dobrodošli na moj novi klip. Danas prizivamo Kukurisana u 3:33 ljudi. A sada je ljudi, sad 3:32 ljudi. Znači, Kukurisan, svi znate, možda neki znaju, možda neki ne znaju za njega ljudi. A ja sam gledao kako je Utras prizivao njega u 3:33 tačno. Ja sam odlučio to da uradim ljudi i vidio sam ga na Google, na YouTube i ljudi sam svašta na Viberu ljudi, svi našao sam njegov broj. Mislim, nisam našao njegov broj ljudi. Ima tako fake profil i tako. Ja ovo ljudi kad sam vidio, kažu da je mnogo opasan ljudi, da je mnogo opasan, da je opsedaju nešto noću, ne znam ja. Možete i sami da vidite da je noću, ne vidi se ništa na polju. I evo ljudi, 3:33. Morat ćemo da kažemo 5 puta, Kukurisane PFC ljudi, ja se nadam da će se ništa neće dogoditi, pošto svi znate da je opasan i tako. Idemo. Kukurisane PFC. Ništa. Kukurisane PFC. Idemo opet ljudi. Znači, čuli ste svi da je neko kucao na prozor. Što? Zašto se ovo dešava ljudi, ne znam ja. Kažu da je mnogo opasno. Kukurisane PFC. Znači, svi znate da ste to čuli i ja sam to čuo, a kad sam sada uradio, ništa se nije čulo. Kukurisane PFC. Znači, svi ste čuli ovo ljudi. Znači, ja znam da sam ja čuo. Ne znam da vas, ne znam da se ovo čuo na kameri. Ajmo opet ljudi. Kukurisane PFC. Idemo da vidimo da li nije neko tamo. Pošto svi znate da ste, to čuli napolju. A ljudi možete. Nema nikog. Ljudi, ako ste uživali, ostavite jedan like i subscribe. Ako želite nekog još da prizivam, ostavite, ne znam, nekoliko lajkova. Ljudi, za podršku ostavite nekoliko lajkova. Ostavite like i sub, a mi se vidimo na sljedeći klip. Pozdrav.